Vidjeli snima. Ili snima to, a? Možeš ti pozdraviti ljude dok ću ja pozdraviti? Aj, pozdrav ti. A zašto ti ne pozdravim? Mogu. Ajde na ti. Ćao! Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi klip kod maloga i staroga Čole. Ovaj puta, kao što vidite, imamo ovaj aparat, ali nemamo unutra slatkiša. A o čemu se radi? Radi se o tome, poanta je taka. Da smo metili stvari da je mladi Čola napisao papiriće, a šta je napisao nisam vidio, stvarno nisam vidio. I stavio je unutra i sad ko ima sreću kako, o čemu se radi, daj pojasni sad ti bolje, ja ne znam. Uglavnom ekipa, veliki pozdrav ovoga, evo stvari Čola pokušao napraviti neki uvod, moraš to malo energičnije, znaš ono, ne ono ko... A sad sam spavao malo, pa kako je energičnije? Pa čekaj, šta si spavati ili hoćeš zaraditi novaca? Kad spavam, onda ja zarađujem. Uglavnom ekipa, vjerojatno ste gledali svi prethodne klipove, većina vas, tamo smo, izvlačili slatkiša, ne, ti si izvlačio novce. I novce, ali bilo je slatkiša. Tako je, a danas sam ovako napisao sam nove ceduljice, jedno piće. I u biti... Može. Nije baš da može, uglavnom može se tu naći i mlijeko, i pivo, i sok od cikle. To mislim na onaj kiselu ciklu, onaj sok, sok od kiselih krastavaca, pa voda sa biberom, pa slana voda, pa sirče, pa jabučni ocat, pa svašta nešto, pa ulje. Uglavnom ljudi ima tu dobrih i loših, to jest manje finih pića. Uglavnom, što izvučeš, što i piješ, tako, ko prvi odustane, taj je izgubio. Uglavnom, stari Čola, evo ovako, ti ako pobjediš, ja tebi kupio Fly Simulator. Dobro je. A ako izgubim, onda mi kupiš kompletno Fly Simulator. Ne, ako ga izgubiš, onda ćeš ti meni kupit... Ništa. Znaš šta mi treba? Ništa. Novi signalizatori za pecanje. Za šarana, može? A koliko dođeš tamo? Pa ne, naćemo, nije puno. Pa to isto je ko Fly Simulator. Pa važi, daćeš mi dogovoreno. Može, daćeš mi novac za kupiti. Uglavnom, ko prvi odustane od pića, taj je izgubio, jel? To je ono neću što izvučeš i kažeš možeš probat i ako ne popiješ do kraja odustaneš, gotovo. Evo ekipa, ko nije vidio kako to izbliza izgleda, ovdje ubacite novčić i ono počne svirat, znači ovo su komande da dižete, spuštate, zatvarate kako se zove ovu grabilicu. Ovdje su na ceduljicama napisana pića i znači kada dovučeš ovdje, pustiš sa ovom tipkom, ona ispadne, pročitaš. Sad ćemo staviti aparat na stativ i krećemo. Uglavnom mogli se primijeniti malo ljepši okoliš, da se dovežemo oko sebe, a to je nova soba koja još malo treba da bude gotova, znači zeru, bit će room tour. Uglavnom ekipa, zaboravio sam, zamažite jedno 3000 lajkova, pišite dolje prijedloge za sljedeći challenge šta da radimo, a stari Čola i ja krećemo sa challenge-em, uživajte ljudi. Ko će prije vući, švirati papir škare? Par ne pare, može ljudi par ne pare? Može. Par ne pare, bim babu, zišuke uvi, sad? A šta si ti, šta sam ti? Pa ja sam par. Ne, nije puno, ja uopće nisam... Šta si ti? Nepar. Ti si nepar. Ja sam nepar, ti si par. Može. Pa nepar, bim babu, zišuke uvi, sad? Tvoje. Ti biraš, hoćeš prvi ili drugi? Drugi ću. Drugi ćeš. Dobro. Evo ljudi, ubacujemo žetončić i krećemo. Znači nema da se praviš da nećeš da izvučeš, moraš izvući. Dobro, ako ne, izvlačiš dok ne izvučeš, tako da znaš. Nema ono, jao kao slučajno nisam. Sam treba dvije uvati, ne, jednu sam. Molim te Bože da je samo nešto normalno. Joj, zašto palo? Dobro, nema veze, to je kao da je palo. A kao da je palo, evo palo. Malo su manje. Jao, pa šta manje, pa šta ti nisi pravio to? Da vidimo šta je paradajz šorba. Dobro, važi. Čekaj da pokažem ljudima, evo da ne bi bilo.
Paradajz šorba ili sok od rajčica, kako god hoćeš. Da. Uglavnom ekipa, evo, nisam ni pokazao. Tu su svi rekviziti, tu je znači kiseli krastavci, mlijeko, pivo, paradajz šorba, jabučni ocat, cikla, šta nam fali još? Vode. Sirće, vode, da ne bi bilo da fejkam. Koliko? Jel ovo je Dosta. Dosta? Pa dosta da se prosereš. Nije da ne volim ovoga, moglo i gore. Ajde da ustani. Ovo čak nije ni loše. Nije, ha? Ajde, joj. Nije ni loše, ljudi. Samo da je toplo i sreznice je bilo bi koji juha. Pa da. Jel' tako? Je. Dobro je, idemo dalje. Pa idemo dalje. Evo narod. Ljudi, nastavljamo dalje, jedna je ceduljica vani, ja sam challenge odradio, mislim, igramo dok neko ne odustane, sad stari čula na redu. Izvolite, gospodine mladi. Igro je on to već, znamo to kako funkcionira, nemojte se ništa sekirati. Opa, vidi ti malog iz prve. Ovo ti je lijevo desno, ova, tako. Vidi ti malo kako on to barata. Evo isto malo zapelo, ali... moramo prekinuti ovo. U biti ti vlačiš, neću ja tebi govoriti, to isto otvaraš. Ali moram ja vidjeti, ko je što sam njemu dao, ja mislim da je bilo fair. Šta je? A? Ne znam. Pročitaj, otvori i pročitaj naglas. Ne znam čitaj. Otvori i pročitaj naglas. Ništa ne piše. Da. Jebem ti, tu sam pristao. Sirče. Evo, izvolite vašu ceduljicu. Ljudi, sirče nisam donao, ali sad ću ga doneti. Pa evo jabučni do sirče. Ne, ima jabučni ocat, ima sirče. Sad, da li bi ti mislimo na sirče kao rakić ili ne? Šta, ja sam pjesnik. Ja sam zaboravio. A? Ja sam zaboravio, pa da, u frižderu sirče ono, da. Ili je pravo sirče, šta ćemo dati? Ćemo dati ovo sirče ili pravo sirče? Pa nemoj se sad, zna se ko ja volim sirče pit, a ja pijem uvijek pravo sirče. Pravo sirče, znači ovo znači ti pravo. 18 gradi, nemoj sad, da oprostite. Da mi nisi otac, ne bi to napravio za tebe, ali evo sad si doneti ono tvoje sirče. Ajde, i malo vodice donesi. A kako nisam pivo izvadio, kako baš nisam pivo, nego sirče. Evo je Moki ti došao. Aha, pa može. Ovo ga samo uredi se. Moki je došao isto. Ko? Ljudi, da mi nije otac, ne bi ovoga... To je moj sirče. Ne bi napravio ovo za njega, ali evo, tvoje sirče sam, nemoj puno sad sirčeta, malo. Sad ne moram puno, jel? Pa ne moraš puno, da, malo, samo i to je to. Ajde živjeli, vidite, sirčem nema... Malo da guštam. Ajde sirče ti to da nastavimo dalje. Joj, mili Bože, još sam daj kulena. Dobro, ne moraš više, dobro je sada. Jedan put sad bi on sirče naginjao. Šta je? Ali Bog vratio da ovu cedulju pođe. Ne možeš raditi tu cedulju ostavi ovoga... Šta bi sad vraćao, sam ja isto ostavio sa strane, evo tu su. Izvučene cedulje su tu, nema. Ali onda mogu je opet... Ti ponovo nju izvuku, pa znam ja, ne može. Idemo dalje, ljudi. Evo ga, kreću drugi krug. Da vidimo. Šta je? Dvije sam cedulje. Moraš jednu vratiti. Moram jednu vratiti. Evo ga.
Joj, molim te Bože, pa ne moram ja svaki put biti crna ovca. Voda sa biberom. Voda sa biberom, jak što je. Ne da pokažem ljudima. Evo šta piše. Voda sa biberom. Pa rekao sam ti ja donesi vode. Je ovo dosta? Ma dosta samo. A? Pa dosta je, bot ja. Ne, pa ti kontroler, Pa dosta, pa evo vidim, evo. A? Pa dosta. Pa promješaj malo. Ši da promješaj? Prstom. Prstom dupe pa promješaš. Uf. Jo, ja bi to prekinio. Nemoj mi potrošiti cijeli papar, dobro ostavi. Pa nije, malo sam stavio. Ja sam održao obećanje, sam da znaš. Da odustaješ. Ne odustajem. Ljudi, nema odustajanja, ja sam drugi krug prošao, sad je na tebe red. Ajmo, Sokole. Joj. Nadam se da će nešto izvući papreno. Gurni sam. Dobro je, šta? Nastavi dalje, hajde. Rokaj. Ako ne izvučeš, nastavljaš dalje dok ne izvučeš, tako da znaš. Ima žetone. Nije namjerno, vidite da... Nema veze. Nestalo žetona, ali ima i drugi žeton, tako da ćeš ti završiti svoju partiju. Ajmo. Sad lijepo ispustim. Ispustio je. Evo, izvolite. Dobro, pa svejedno moramo čuti mi šta si izvukao. Pivo. Već me stomak boli, evo, sluga. Pivo. Šta piše? Pivo. Mislim da to nije uopće potrebno da sipaš u čašu, ili tako? Kaki, vezu. Uopće nije potrebno sipaš u čašu, ti možeš fino iz. Ajde, gutlja, dva i dosta, nemoj se zaletit. Dobro je. A čekaj da pijem. Ja ne mogu ljudi vjerovat ko je on laker, koji si sretnik je. Ko zna, ko ne zna. Ko ne zna, evo, Ajde, uličeš malo stomak, ovaj biber i paradajz. Evo, daš isprsat. Pa kad nemam sreće ko ti, šta si ti, ajde, sirćao sam, mogu mu dat pravo da se razumije, to je ja sam ispod fjera. Ali evo, nastavljamo dalje. Sad šta izvuči. Da vidim da li ću nešto dobro, ja mislim da je bilo vrijeme da ja nešto solidno uvatim. Ne. Sad uvatim, dobro je. Daj, nemoj me zezat. Evo ga. Evo opet zaštikao, ali nema veze. Molim te Bože da nešto bude dobro. Sok od cikle. Isuse, evo, ne može biti zdravije, Na tebe je danas krenulo. Evo. Sok od cikle. Snaga hlade valja on care. Ljudi, ko voli ciklu od vas? Eto, možeš i ciklu, ajde. A ti si meni da popustite pojedi još jednu ciklu i dosta. Sad nemoj stalno žderat. Cikla je dobra, ali što? Samo malo, ne trebaš puno. Dobro. Dobro je. Ne mogu ga staviti do kraja. Dobro. Jel odustaješ možda? Muka mi je. Jel odustaješ? Moram
Odustajem. A? Odustajem. Nikoga ni natero. Što si tražeo, to si dobeo. Pa da. Nikoga ni natjerao. Dobra volja. Evo kako ja ne odustajem. O jebote, sklonio mi pivo. Već je pivo sklonio, boji se da ne popijem. Ljudi, to je to kad nemate sreće. Ne mogu stvarno, pojeo sam šitu kruha, popio sam malo vode, ne mogu početi dizati želudac i boli me stomak, sad žburo sam se. Prvo je bila paradajz čorba, pa je bilo voda sa biberom i šta sam onda? Pa onda si... I sok od cikla. A sad je čola rakiju i pivo, pa di će bolje? Pa da idem. Ali si sam, ti meni pivo, odnemo tamo malo dalje. Šta je bilo? Šta ti ne valja? Spremio si tam pivo, a mjesto da bude vam... Pa ne treba to tata piti, to je challenge, to se samo malo popije. Pa onda i ti malo sve pi pomalo, ne moraš. Pa ne mogu ja, evo, aj ti probaj sok od cikla. Neću. Evo ti sok od cikla, ajde. A to mi ne ide od drugo. Evo ti, ajde. Da vidite ljudi, kad izvučete nešto dobro, onda želite još toga. A šta ćeš, pivo je pivo. Da, neko ima sreće, neko nema sreće. Tako je. Uglavnom ekipa, evo stari čola je pobjedio, dobit ćeš Flight Simulator. Da, jeste čuli? Flight Simulator će dobiti, izgubio sam. Zašto mene nije recimo sad bar sljedeći put da sam pivo imao ili ne znam šta sam još. Šta je to bilo dobro? Pa ti si stavio te papirići pa sam mogao znati gdje si. Pa dobro, šta sam... Ja sam mogao znat, pa promučko sam 5 puta. Svaka čast. Da sam mogao znat gdje je, pa val bi sebi namestio, a ne da... Pošteno je, da. Uglavnom ekipa, ako želite da nastavimo ovaj challenge, da napravimo par 2, obavezno ostavite like i komentar. Zapratite na Instagramu ljudi, kupite čola PC majice, imate dolje u opisu ovoga klipa, pogledajte ovake, imate više, uskoro dolaze i nove. I ništa ljudi, volim vas sve čola, vidimo sljedeće klipu. Ne mogu ni galanko ko boli stomak. Onda ja ću javiti, evo, volim vas sve čola i stari i mladi i nade pozdrav do sljedećeg klipa. Vidimo se ljudi, veliki pozdrav. Pozdrav.